Hambi. Hambi! Ajmo, idemo na krušku. Moramo još i pitanje i odgovore. Sinke, si stavio za pitanje? Čekaj, smo krenuli. Da, imamo stari cijeli drugi dio, jednako volki dio. Gle, Hambija, daj, molim te, morate snimiti ovo. Snimite ovo. Kaj, hoćemo na krušku, pa imamo milion pitanja. Vjerojatno iza, pa ćemo na to. Mislim, već je ono, pol jedanest. Dobar. Evo, možda, sme tiče... Pa hoću. Hambi? Hambi? Dajte mi malo Filipine. Šta očekuješ od kruške? A jebi ga sad ništa, čekao da ste mi namjestili da tu... Da nismo, tada ništa nismo namjestili. Ne, stvarno, nema namještavanja, evo. Ozmi, gledam sam zašto neki ljudi grunu oko 700 nešto, ja moram grunu preko 8, ali to je to. Kaj imajte njur, ajde, to je fino. Mislim, zamođeš. Malo ćemo ga pomaknuti. Ma sve ćemo ti, samo za tebe, sve ćemo. Samo za tebe, s tim da nema zalog. Jednostavno nećemo kolače mica to. Kolače, ovo tu ostaje, to. To može, to mi smeta. Kaj, Simke, idemo na krušku, pa kasnije, a? Kaj kažeš, da malo pravimo pauzu. Jesmo da dalje sad sa... Ambi, jesi spremni? Ekipa, idemo na krušku, para pitanje i odgovore. Sada padne tamo iza među ove. Let's go, champ! Ajmo! Ekipa, knockout inkubator, nastavak XXY. Goran Babić Hambi došao je iz Frankfurta, laže da je došao pogledati obitelji i rođake, ne, došao je zbog ovog, svi to znamo, želi skinuti rekord i to će učiniti nakon toga Teja Matanović. Let's go, champ, imaš 5 komada. Čekaj, si spomenuo da sam ja sam... Okej, nisam. Nisi ništa napravio. Bok se ubio. Ma nije dobro, rekao sam 850! Ajmo još! Ti materu pička! Evo, malo goriva, malo goriva. Evo, malo rakije, evo, mati prvi mi hlače. Jel' sam skinao rekord na klasi? Kaj je Dino? 831. Kaj je Mrki? Sirijski pokrišće. E, pali ti 3 do rekorda. 334 rekord, ti smo 31. Isus, pa nema mi to raditi. Evo, 850, samo moram pogoditi. Padaš, dobro, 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 dobro. Padaš. Ne padam. To je klasika. Kak je 834, 829? Ne, 800, mislim da ti nije. 831 je bilo, ja mislim. 831. Ne, gledamo koliko je plazila. Koliko je plazila tu? Pa pogledaj. Pogledaj si iza tamo. Iza, 834 mislim da. Je jebujem ti. Čekaj, si je bio normal. Da, malo, nemoj, nemoj. Ne, ful sam, tu jeber ti, mati. Ne, ono kolači pljuvat jebe, to je, ej. Nisam pljuo. Fulo sam, sorry. Pazi, on kad fulo u garbi. Aj, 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 zadnja šansa. Zadnja? Da, zadnja, peta. Ue, oho, neki. Ništa. A dobro. Aj, bonus još. Aj, još, Božiće. Čovjek je došao iz Frank, Božić. Božiće, bonus za Božić. Hambi, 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 Hambi. Samo malo. Morate reći da ja nisam probao krušku prije nek što... Nije ni plazi bat. Nije? Nije. Nije ni plazi. Kaj me jebeš stalno? Sad je on bolji od mene. Pošten sam. Samo malo, moram malo da zgore ići, krivo udaram. Ništa, šta je jebe ti matak, sve manje i manje. Malo minuta odmora, pa idemo dalje. Teja Matanović, izvoli. Ne. Da, znaš da to želiš. Ne. Ne, ne, odmorio sam se, pičku, tri puta. Znaš da su reptili pisali kako žele da udarim, ali ne znam kako bi bilo to tehnički izvedivo. Ali slušaj, čekaj, još nisam udario. Simke, Simke, znaš šta mi fali?
Ja moram pasti. Ja to nisam pao. Gleda stavio ovo, ovo da drži u ruci. Ja ovo skinem na 850. Ovo je bilo dosta zabrinjavajuće. Znači, propala si kod država Hrvatske. Ljudi, ovo je sramota. Ovo je sramota. Nije više sramota. Biti ga mogu staviti, jesi čuo Simke? Dobar si! Buraz, lik je glorije, ono! U čemu pričaš? Lik je glorije, kol. Ajmo. Majke mi nisam trenirao kurca ništa, jebote. Ali će mi neko objasniti kako se to... Ja ću ti objasniti. Ja ću ti objasniti. Evo ne, znači ja objašnjavak, ima trener jebote. Sve ove pore tu, ovo, dum, direkt, ništa toga. Dobro. Stani se ovdje, ali ovo da se ne strga šaku. Hoće rukavicu? Daj rukavicu. Jednu rukavicu... Bolje ti je udariti ovako sa strane. Čekaj, kako? Ljudi griješa odavdje, tu nešto da vidi jako. Šta, da imam luk? Tako je, da. I tu se zaokreni i dum. Okej. A što i stijela? Ovo FNC je dobra. Da. Znači, stani se bliže tu sa strane. Može rukavice? Evo, ovdje ću dobro, sve jedno, sve jedno. Daj rukavicu. Ne, to je ta. Idemo. Aj, ja ću. Ja ću, ja ću. Ajmo! Ajde. Samo gurniš. Što sam se morio što je postanirati? Krivu stranu, samo drugu stranu. Isto to sam... Jebate te, a više sam muskarac digao gleda tebe nego što je Kambija gledala malo prije. Kaj druče rekord, da. Izvoli. Ne možeš Buraz u pet pokušaja, to je... Znači, Hambi, kako smo rekli? Hambi! O, kroše, tako, zrekli tako, zoom! Luk! Tako je. Okej, čekaj. Ne, ovo je sve. Zapalo mi je. Okej, čekaj. Ajmo, nemoj slomiti nogu. Neću. Jedan! Znaš čemu ti je najsličnija? Ako mi je prvi onako... Ajmo, odbrojavaj. Ljudi, svaki prvi put je loš, tako da mi... Nemojte zamjeriti onaj prvi udarac. Jedan! Dva! Tri! Uopće nije loše, ajmo. Tako je, 174. Daj ga budi bolje, molim. Ne, ozbiljno. Ne, nije tu. Ljudi se smira, mislim. Daj si šamar, no. A nisam manja. Pa nije zato ti ne znao li se. Ljudi koji hoće perverzno gledat stvari, gledaj. Mislim, šta da vam kažem? Kao koji hoće, a svi gledaju perverzno stvari, ja mislim malo, e. Ajmo, drugi broj dva. Moraš ti sisti to. Previše napio, samo to krivo. Može za reptile mode kod ovaj s ovim udaranjem, ali ne znam. Plaća mi se. Dobro, već pokušiti. Ajde, ajde, ajde. Isu stijevo, man. Pojedem malo slatko. Morat ću da. Hambi, daj pomozi! Da, Hambi, malo ohrabrenje. E, tu stani sa strane. Još, još, pomati se. Ovako. Tako, sad zveknim glavu. Zveknim glavu. Dobro, evo, da mi tu i gledaj, zarotiraj se, skoro spadni na nju. Sam pazi da ne slomi si noge, jebi te da. Da, u štiklama. Da, jebi ga, sve ti ne ide u korist, ali šta je, tu je. Samo ti udri. Uj, jebo te, bolje. Opa! Još tri put. Da si samo. Da udaraš. Ami, budi uz nju, čovječ. Da udaraš ja da ćeš se. Nećeš, daj, Ami. Da udaraš ja da bi Cezar on dobila bi televizor. Daj mi nešto slatko pošitno. Kreni, roki. Dalje dva. Dobro, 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 nije loše. Još dva put. Još dva put, ali ljudi loše. Moram da skinu stari. Nije to tako loše. Aj, Kambi, dođi tu motivirati. Ami, još ima dva put samo. Ajmo. Samo kroše udare, draga. Sada ti objasnim šta je. Stani se ovdje. Vrlo jednostavno shvatiti. Ako udaraš direkt, nema tu snage. Šta je najjači udarac? Zamisli da stavno ovako rukom zvekneš sa strane. To je poluga. Poluga je ruka koju udaraš. Ovak ne možeš da udavati, se odavdje stisni šaku i BAM! Jedna je dočekao da prekval neće. Neće, Bog te kaznio. Izvolite ja! Izvolite ja! Evo imat ću ja još pet komada, skinut ću ovaj. Ma da, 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 izvolite ja. Još dva puta. Jebem te malo, Andi. Jedna kada je dva bilo. Sve dobro, Buraz. A dobar si, Buraz, iznadio si me iskreno. Ti si svaka čast. Opa! Ugasila si krušku. Sve preko dve glave, dobro. I zadnji put, te još jedno. Još jedno, ma nisi lošo, pa daj, ajde. Ne, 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 ne
Vidiš kako idu ovaj, amater, loser i zadnji je housewife. Ja sam housewife. Ne, ali... ja sam kao ispod, ja sam kao ispod, kao ne da, da, da. Pa nije može, ali se ne može u show, može naknadno, znaš, zbog pravila. Da, da, okej. Čekaj, mogla da se računa. A? Opa! Ekipa, vidimo se za 5 minuta, analiziramo rezultate. Hamil je falilo 2 za rekorda, ali Bog Isus, te ja svaka čast. Evo nas natrag ekipa, mislim da je ovo bila bez ikakve konkurencije najjača Knockout Inkubator kruška u povijesti podcast inkubatora puta 10. Mislim, dobili smo prvo Hambija manijaka koji je potegnuo iz Frankfurta, uzeo kredit, sve stavio na kocku samo da bi tu pokazao da je najjači i skoro je to pokazao. A onda smo, evo ga, Tea. Za mene je on prvi. Bravo Tea, svaka čast. Svaka čast, to je bio potez vrijedan pažnje, ali nažalost, realnost je takva okrutna i surova, poput žena. Hambi, znaš da to tako ide u životu, ipak si na kraju drugi, ali iskreno ću ti reći, nisam to očekivao. Znao sam koliko jako udarši smo udarali, jako i milijon puta, eti smo obilazili kruške u naše doba, ali Antonio Plazibat je ono jedan od najvećih udarača na svijetu i ti si pokazao da si jednako jako udaraš kao i on. Tako da imaš moj naklon i iskreno govoreći svaka ti čast. Hvala. Šta ti kažeš na to? Hvala. Ne, ozbiljno, trebaš mi ponosan, stari. Daj pogledaj, iza tebe je Miša koji ono je lupio 60 manje. Znači, čovjek je zvako monstrum, ja kad sam ga danas vidio, ono Hulk jebote, ja se izbedirao. A šta kažeš onda na Ruiza? Šta je Leo rekao, da mu je Ruiz mu je spasio brak, kaže. Jebote, gleda žene, si čuo priču. Kome je spasio brak? Leo, Pietre, Ruiz. Kaže, jebote, dođem doma, jedan dan s treninga, žena mi gleda film o Tarzanu, navlažila se, mislim, ona nije tak baš rekao, ali ono, gleda sva je unutra, ja si mislim, gotovo je, jebote. I onda kad je Ruiz pobjedio, mogu sam reći, vidiš i ružni pobjeđuju, vidiš Leo. Tak da, nisu mišići znak udarca. A ne, ba, znam ja to, pa ja, mislim, ne znaš šta ti ja rekao, ti znaš koja je moja teorija, bitno je da se znaš dobro tući i to kaj ti izgledaš, stari, to znaš, ja davno nisam nikada respektirao likove koji su bili, ja sam uvijek respektirao ljude koji treniraju, koji su u dvorani treniraju i to je za mene bilo uvijek pravilo, a ovo kad mi dođe lik iz teretane, pa daj Isuse Bože, to ono, to meni nikad nije bilo fora, ja to znam da ide tako, ali recimo, iskreno, bio sam u tremi, ovo ono, tu sve likovi treniraju buraz, ja nikad u goroj formi u životu. Star, ja mislim, pazi, Babić, profesionalni boksač, poznat po šljuci, Džani Babi finalist državnog prvenstva u polu teškoj, Hrvoje Sep, olimpijac. Ovo su sve stari ono, profesionalni borci u top formi. Vidi, Potorek je ono legenda jebote, razumiješ? Erslan, čovječe. Erslan, da. A mislim, kažem ti, ja... Gledaj, i ovog tu, gledaj, samo ovog tu ima neki isto. Aj, Simke! Ej, znaš kako je? Simke! Ej! A, kako me ruka boli. Gledaj kako je te oduševlja. Simke, dobio si 100 bodova! Čekaj, stvarno ovo tu? Ej, ti vjeruješ da nikad prije kasnije nije toliko udario, to je čudo bilo taj dan. Da, ja sam tu gledao, ja gledam si Sinke, uzeo si na kuri si Sinke. Na kakvu si kuri meksički udara, ja ću Derka Juna, Erka Juna ima se to vira na krila, na prsima. Tak da, ne znam što znači, si gledao Sinke. Moje... Sinke. A, Tea, čestitam ti, kako si ti zadovoljna na kraju? Ma daj molim te, prvi pijani udarac, tu sam se za malo raspala po krušci, ali dobro, imala sam super trenera. Ali uhvatila si grip. Ali zahvaljujući treneru, tako da, eto. Jesi kaže kruški ili krušci? Krušci? Kruš, može oba da, prema pravda. Grama, ne, ja sam uvijek grama naci bio, ne, ma daj, ne seri. Ne, ali može oba dva. Zip file. Za to, pitanje prije nego što se odjavim, jer ću prepustiti Raletu da vodi Q&A, imam osjećaj da ste se vas dvoje jako dobro skompali i zabavili večeras. Jel imam dobar osjećaj? Opa! Ja ću biti iskren. A noć je tek počela. Da budi iskren. Pa znaš mene, ja nikad ne skriram, znači ja prvo ja nisam stvarno znao ko je ona, jer ja, ne da ja sad sam bahat, pa ja nisam, ja jesam na društvenim mrežama, ali ja pratim samo MMA, sport i mene te stvari, znaš mene, i nisam znao ko je ona, kad sam vidio
A znaš što klasiš ti one glupe, glupa razmišljenja, viš trebu s ogromnim sisama, ono, dobro udjevena, dupe ovakvo, neka starleta, ima, razumiješ, mislim, ja ti govorim iskreno. I onda misliš, daj, kaj sam sad s ovom, ali ti si stvarno ono, me iznenadila i ja ti iskreno sad kažem prašinima, baš si mi super, ono, i to, ne znam kaj je. Eto, vidiš. A ne, kaj je, ja jedem iskreno. Uspjela si promijeniti u meni mišljenje, a nisam imao, imao sam ono glupo razmišljenje kao svaki ko ne upozna osobi. To uvijek ono kako kažu da moraš prvo poznat neku. Stari, još kad ti sad Rale od fura na gay pride, da viš promjenu. To me nemoj dobio nikad. Još kad Rale i to je to, evo. Samo neko ni... Ićemo u Berkam, u Berlin, to je to.